8:42, pratite jutarnji program televizije Belami. Ja se nadam, poštovani gledalci, jer smo vas već navikli da kroz jutarnji program promovišemo, pričamo o i sa mladim ljudima koji su talentovani, uspešni, vredni, radni i na taj način pobijamo onu tezu i ono uvreženo mišljenje da nam je omladina totalno nezainteresovana, apatična, da ih ništa ne interesuje, da su ovakvi, da su onakvi. Imali ste priliku da u ovom studiju vidite zaista sijaset divnih, vrednih, pametnih ljudi, mladih ljudi koji su ambiciozni, koji rade na sebi, koji žele da naprave nešto od svog života sami, svojim radom, što je zaista možda za ovo vreme i malo drugačije ponašanje. Ali opet kažem, koliko god imali priliku da upoznate divne ljude, ja ne znam jesmo li imali priliku da upoznamo nekog ko je ovoliko talentovan i ko je napravio za mali broj godina koji ima ovako fantastične uspehe. Drago mi je što mogu da vam predstavim Bogdana Jovanovića, učenika 8. razreda osnovne škole Dositej Obradović, koji je, evo sad ću vam samo ovako izdeklamovati po tezama, koji je učestvovao na brojnim takmičenjima, gotovo i svih predmeta, na kojima je do sada osvojio 24 nagrade, 12 prvih nagrada, 5 drugih, 6 trećih, i to iz biologije, istorije, geografije, hemije, fizike i matematike. Pored toga, to su i nagrade na literarnim konkursima, dobitnik je 5 prvih nagrada na međunarodnim konkursima za pisanje kratkih priča, 2 Bogdanova rada su već objavljene u knjigama 100 mladih talenata Nišavskog okruga i biblioteka Moja druga kuća, i sada imamo prvu samostalnu zbirku radova, knjiga Čekanje vetra. Bogdane, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošao. I ja ne znam odakle da počnem. Mene je vrlo retko ostaviti bez teksta, samo da znaš. Kada neko sa tako malo godina ostvari tako puno stvari, postigne tako puno na takmičenjima iz raznih oblasti, to deluje zaista neverovatno. Pogotovo što sad nije to negde usko profilisano, pa se uhvatiš za jedan predmet, pa si najbolji iz jednog predmeta. Ti si najbolji iz društvenih, iz prirodnih nauka i sad ti meni reci kako. Sad je neki instant rešenje za to kako se bude genijalac. Naravno, za svaku nauku je potrebna zainteresovanost, prvenstveno zainteresovanost i znatiželja, ali je potrebno odvojiti puno truda i rada za to. Ali kada postoji dobra raspodela vremena i zadataka, može da bude vremena za sve. Dobro, sad to oko te raspodele vremena i zadataka, to bi mogao da naučiš mnoge starije, da ti kažem kako se pravilno, kako se napravi dobra organizacija da se sve stigne. Evo, ja sad mogu i da vam pokažem, ali toliko je toga ovde, verovat ćete mi na reč, ja se nadam, sve Bogdanove diplome su ovde, dakle, iz svih ovih predmeta. Ne znam koliko može se vidjeti, ali ajde, dobro. Evo ovako, nešto. Dakle, i od Društva matematičara Srbije, i evo, Ministarstvo prosvete, nauke, tehnološkog razvoja, takmičenja iz hemije, matematike, opet kažem, fizike, istorije, geografije. Je li moguće da se svi predmeti podjednako vole, da su ti svi predmeti podjednako interesantni, ili ipak imaš neke ovako prioritete? Imam, naravno, da. Prioriteti bi mi bili geografija, biologija i istorija, a iz njih imam i najviše rezultata, ali drugi predmeti za mene barem nisu ni malo manje važni. Što se tiče nekih... Da, što se daš. Ali pazi, sad to je opet vrlo interesantno. Opet kažem, malo godina, tvoje drugari su, jel te, imaju i neke druge prioritete, što ne znači da ih ti nemaš. Kako se napravi ta dobra organizacija? Ti si i đak generacije, ne samo ove generacije u školi Dositej Obradović, već po pričanju i po priči koje sam ja čula, možda i najbolji đak koji ikada pohađa ovu školu. Dakle, naravno, sve petice, uspesi na takmičenjima, bavljanje pisanjem, kako se onda uklopi vreme i za drugare i slobodno vreme, neko koje ti ipak imaš, naravno, kao i svi ljudi tvojih godina? Uvek se nađe vremena. Naravno, ponekad nemam vremena za sve, ali u vremenu pretakmičenja možda nemam baš vremena za drugare.
A kada nemam puno takmičenja, onda uvek ima vremena. Onda ima. Kako se u sve ovo uklopilo pisanje? Od kada pišeš? Još od trećeg razreda. Moja učiteljica je primetila da lepo pišem. I u četvrtom razredu sam slao, sam slao sastave na konkurse, dobijao nagrade i od tada vrlo često pišem, napišem nešto. I ta zbirka je sada kao produkt tih... Tvojih dosadašnjih, dosadašnjih radova. Da. Knjiga je Čekanje vetra i to je zapravo zbirka kratkih priča i pesama, jel' tako? Da. Gde pronalaziš inspiraciju? Inspiracija ili sama dođe ili povodom nekog događaja koji je meni značajan. I uglavnom, uglavnom jedan sastav nije isti, nije sličan. Oni su međusobno različiti. Neki sada pričaju o prirodi, neki pričaju o životu. Tu ima i pesama. Tako da nema stvarno određenog mesta gde vučem inspiraciju. Da, ovde u ovoj knjizi tek je planirana promocija. O promociji da, ćemo jeli, i najavljivati je kada bude, kada bude sve utanačeno, ali jedna od recenzija pogovora je i reči Petra Petrovića, razrednog starešine Bogdana Jovanovića, koji kaže, ko ne poznaje Bogdana, lako može da posumnja da iza ozbiljnosti tema kojima se bavi i mudrosti nekih njegovih rečenica zapravo stoji jedno dete. Ipak možda je najlepše od svega vedrina koja izbija iz njegovih redova i nepokolebljiva vera u snagu života. Kako se ti osjetiš kada eto, vidiš da neko vrednuje i neko zaista primeti sve to što si ti radio svih ovih godina? Osjećaj je svakako vrlo lep. To i ta knjiga i sve te priče meni dosta znače. Kao plod tog svog mog truda. I naravno kada neko napiše tako lep pogovor, ja sam presrećan. Da, još da pomenemo, dakle, da je pokrovitelj škola Dositej Obradović, pokrovitelj da, knjige da. I da je negde sve to urađeno u školi, da je, da. Eto, i crtež na korici, da pohvalimo i drugaricu iz odeljenja, Dunja Cekić, koja je se potrudila zajedno sa školom da negde ovako ti uveliča čitavu ovu tvoju priču. E sad, uvek se postavlja pitanje kada je neko talentovan na tako mnogo polja, kako se taj neko odluči čime će da se bavi u životu? Generalno teško se odluči, da. Ja još nisam definitivno odlučio, ali bih najradije nešto u polju biologije, jer mislim da je tamo budućnost. A ovom prilikom bih i želeo da se zahvalim školi i naravno direktoru škole, nastavnicima u školi, a posebno bih hteo da se zahvalim mojoj učiteljici Ivanki Spasić, bibliotekarki nastavnici nemačkog Mari Tošić i razrednom Petru Petroviću, jer su oni možda i najzasluženi za tu knjigu. Prvo, a kako drugari gledaju na tvoje uspehe? Oni su tu kao moja podrška. Ali su tu i kao drugari, naravno. Uvek na njih mogu da se oslonim, oni me podržavaju svemu. I dobri su drugari. Ja nekako, pošto, jel te, insajderski da vam kažem, pošto nekako znam, znam i da negde... Obično, ljude koji su tako uspešni na polju nauke, škole, drugari nešto ne vole mnogo. Pa sad kao to su štreberi, pa sad oni nemaju vremena za drugare. Pa obično se na taj način gleda na dobre učenike. Međutim, kada si ti u pitanju, nekako si tu uspeo da okreneš stvari u svoju korist. Pouzdano znam da tvoje uspehe, tvoji drugari doživljavaju prvo kao nešto normalno, jer to je Bogdan, od njega se ništa drugo i ne očekuje, a onda nekako kao svoje uspehe. I uspeo si da negde i okreneš tu priču da dobri učenici, oni najbolji učenici, ne moraju da budu samljenici, ne moraju da budu štreberi, naprotiv mogu da budu među najvoljenijim učenicima u razredu. E sad, i za to, kako se to postigne? Pa, naravno, čovek treba da bude i dobar drug i dobar prijatelj, da bi uopšte bio voljen u društvu. A to što se ja bavim možda nečim drugim, nema veze sa tim. Dobro, kaži mi, ko je najponosniji na tvoje uspehe? Su mama, tata? Da, moji roditelji.
A je li ima i onih drugih koji su onako malo kite tu tvojim perijem? Pa kao, naravno, cela škola se ponosi da, tobom, jer kaže, škola, to je naravno. Naš Bogdan. Roditelji, naravno, i porodica, naravno. Na šta si ti lično najponosniji? Najponosniji sam na tu knjigu, naravno. Ali na... Pa konkretno na svako takmičenje sam ponosan, zbog toga što... meni su sva ta takmičenja podjednako važna. A na knjigu sam možda i najponosniji zbog toga što za tih 6 godina koliko pišem, konačno sam objavio eto tu knjigu i ona mi je najdraža. Dobro, da li sad, mi u Srbiji imamo problem šta da radimo sa pametnom decom? I mnogo je dobro to što se mi pohvalimo, eto kažemo, mi smo nacija koja ima puno pametne, talentovane dece, međutim, surova činjenica je da mi toj pametnoj, talentovanoj deci vrlo često nemamo šta da pružimo. Je li idu tvoje razmišljenja u pravcu toga da ćeš možda jednog dana otići u inostranstvo, gde bi pamet i talent ipak mogli malo više da se cene, ili kako? Ili još ne razmišljaš o tome? Još ne razmišljam puno o tome, ali naravno razmišljao sam o tome. Moguće je da ću da odem u inostranstvo, ali ovo će ipak da ostane moja zemlja i uvek mogu da se vratim. Naravno, to stoji. E sad, sam si sebi zadao jako veliki zadatak. Sam si sebi zadao zadatak da budeš bolji od samog sebe, što jel te nije uopšte lako u ovom slučaju. Da, nije. Čekate srednja škola, čekaju te... naravno kasnije fakultet, možda i eto neko inostranstvo. Hoćeš li nastaviti da se baviš pisanjem? Hoću, naravno, to planiram za ceo život, da se bavim uporedo sa naukom. Zavisi sad kojom ću da se bavim i to će da mi bude kao hobi ili razumno, da neka vrsta razumno. A ko zna, možda jednog dana ekonomiš, pa postane da, tvoje glavno zanimanje. Budi moje glavno zanimanje. Dobro, Bogdane, ja ti zaista želim svu sreću ovog sveta. Što se uspeha tiče, kažu da i sreće i uspeh prate hrabre, ali i one koji rade na sebi. Kada si ti u pitanju animalo, ne sumnjam u uspeh čime god budeš rešio da se baviš. A opet kažem, malo u šali, malo i ne u šali, ako ova zemlja bude imala sreće jednog dana, vodit će ljudi poput Bogdana na svim poljima. I to je nešto čemu treba da se nadamo i čemu treba da stremimo. Kada govorimo o uzorima mladim ljudima, mi vrlo često izvlačimo one najgore i one negde koje viđamo svakodnevno u raznoraznim nekim programima i na stranicama novina. Međutim, pravi uzori, oni koji zaista zavređuju svu pažnju srpske javnosti, vrlo često ostanu negde u zapećku. E pa, ja se nadam da to tako neće biti i da će, opet kažem, ako ova zemlja bude imala sreće, za neko vreme, dok oni se samo malo iškoluju, doškoluju, ovakvi ljudi biti i uzor mladim ljudima, a i voditi ovu zemlju. Pa ću ja onda da se hvalim jednog dana kako je ovaj predsjednik ove države bio moj gost u jutarnjem programu. Imaš političkih ambicija, samo da te pitam? Ne. Ne, mudro. Drži se ipak ovog poštenog posla, da ti kažem. Tu si najbolji. Hvala ti, Bogdane, još jednom na vremenu koje si izdvojio za naše gledalce. Ja jedva čekam promociju knjige i evo, kažem javno, mi ćemo biti na promociji, pa ja sam se pozvala, a ti sad kako hoćeš. Pa ćete i vi, poštovani gledalci, imati priliku da vidite i čujete dešavanja sa promocije. Još jednom, sve najbolje i da se vidimo, da nas ne zaboraviš kada ostvariš te neke silne svetske uspehe. Hvala ti, Bogdane, još jednom. A opet kažem, možda i treba da razmislimo malo. Možda mi smo sami krivi što negde... što nam je negde situacija u zemlji takva kakva jeste, što smo se okrenuli nekim drugim stvarima, a zaboravili da tu, pored nas, žive zaista divni, mladi, pametni ljudi. Ako im nismo napravili državu u kojoj mogu da iskažu tu pamet, barem da ispoštujemo to što su sami izborili za svoje mesto u svetu. U svetu se nadam za sada kod nas. 8 sati 56 minuta, gledamo Milenino Ćoše, njen osvrt na ljude i događaje koji su obeležili dan za nama.